Mi smo namerno počeli sa ovim kadrom, sa ovim šarama kralječinog rukava, kao što si najavio. Naša koleginica iz dopisništva RTS-a Silvana Tošić i, kao što si upravo rekao, sada već i modna kreatorka, će nam predstaviti i objasniti kakve su ove šare, šta se sve radi u radionici kod naše poznate Ljilje. Gledaoci znaju, mi smo pre dve godine u novogodišnjem programu svi imali te prelepe šare i svi smo lepo bili obučeni, zahvaljujući upravo Ljilji, a Silvana učestvuje na Srbija Fashion Weeku, najpoznatiji i najprestižniji događaj što se tiče mode u Srbiji. On će biti u novembru. Silvana, da ne prekidamo previše, i mi imamo do 9 sati jutarnji program. U radionici smo, radimo, šta se radi? Jeste, pa evo trenutno radimo na jednom kaputu, rekla bih, kaput mantil svečani, i ja sam ga nazvala Kraljica. To je radni naziv, ali kod mene sve što bude radni naziv kasnije tako i ostane, jer nemam vremena da se time bavim, a i nekako prva asocijacija koja mi padne tako na pamet. Zašto kraljičin? U stvari, kaput će se zvati Kraljica. Zašto? Zato što je ovo kraljevsko plava boja. Ovo je šara, poznata pirotska, kraljičin rukav, i onda je meni to prosto bilo normalno da se čitav kaput zove Kraljica. Ja se nadam da će i Ljilja to sve lepo upakovati, to deluje kraljevski, i to će biti recimo jedan od novih modela s kojim ću se predstaviti na Srbije Fashion Weeku u Novom Sadu od 21. do 26. novembra traje, koji će tačno dan biti mog predstavljanja, još uvek ne znam, ima još vremena, mada ne znam da li sam nervozna, imam valjda još vremena, imam mnogo stvari da uradim do tada. Čime ćeš se sve predstaviti, koji će biti modeli, evo kaput se mantil već pravi, šta je ono čime ćeš se predstaviti? Biće tu ono, znači, etno glamur, od etna do glamura, veći deo će biti glamur, ali s obzirom na to da su moje kreacije višeslojne, imaću recimo možda neki kombinezon od lana, pa onda od ozgo dugi mantil i tako nešto, biće haljina ispod, recimo, pa kaput i par onih svečanih haljina koje sam imala sada na poslednjoj modnoj reviji u okviru Pirotskog kulturnog leta, ali samo mogu da kažem da je meni veliko zadovoljstvo što ću se uopšte naći u tom poznatom okruženju, u tom modnom svetu. Zaista je to za mene nešto novo. Nadam se da ću predstavljati Pirot na jedan dostojan način. Ja ću dati sve od sebe. Sve je počelo upravo jednom modnom revijom, svakako tvojom idejom da pirotski ćelim staviš na odevne predmete. Sve to ide svojim tokom, uzlaznom putanjom. Predstoji zaista veliki događaj. Koliko je vremena potrebno, ideje, gde sve nalaziš inspiraciju, ideje? Kada prođeš ulicom, znamo, često si u gradu, prosto je i posao takav. Ideja imam, ako kažem, za 5 narednih godina neću preterati. Ideje imam, ali, kako da kažem, nemam financija da vam to i dokažem. Ali, kako umete i vi, moje kolege, da kažete, i ljudi, i moji saradnici, dobro, ako sve odjednom napraviš, šta ćeš raditi za godinu, dve, tri? Znači, to mora valjda da ide nekim svojim tokom. Možda se ovo dešava baš sada kad treba da se desi. Možda sam ja mislila da je to trebalo ranije da se desi, ali, Bože moj, uvek postoji vreme zbog čega se nešto dešava baš u tom trenutku. I htela bih samo da kažem da mislim da ću otprilike 10 modela predstaviti. Biće tu one moje poznate pirotske torbe, i mogu da kažem da čak ni ja nisam očekivala toliko oduševljenje tim torbama. Hoću da kažem da su ljudi sa strane oduševljeni. Kako ide prodaje? Jer ide prodaje dobro. To je već neko drugo pitanje. Što se tiče Pirota, ja sam to uvek govorila od početka, Pirot nije tržište, nažalost. I ono što mi je, samo još ovo da kažem, što mi je veoma žao kad već pričamo o svemu tome, što se pokazalo i dalje, i to odgovorno mogu da tvrdim, da i dalje ljudi sa strane mnogo, mnogo, mnogo više cene ovo što mi imamo, i oni kažu, ljudi, vi ne znate šta imate u rukama. Ima nas i koji znamo, naročito što se tiče ćilima, imaće gledalci priliku da vidje. Sve ovo ne bi bilo bez naše divne Ljilje, koja je ovog jutra sa nama. Ljiljo, dobro jutro pre svega. Dobro jutro.
Kakva je Silvana za saradnju? Kako sarađujete? To je dugogodišnja saradnja. Jeste, dugo godina sarađujemo sa Silvanom. Zahtevna je. Zahtevna je jako, ali ja se trudim da ispratim, da shvatim šta je ona zamislila, da ispratim to sve, jer ona znači gleda sve u milimetar bukvalno. Ima i nas, da kažemo, zahtevnih mušterija koje dođemo pa hoćemo da imamo to nešto sa pirotskim ćilimom. Koliko vremena vam prosto oduzme, pored svega ostalog što radite? Vi ovde u vašoj radnji imate i modele koje prodajete, prosto radite i zamene i sve drugo. Evo da ne bude ovo reklama, ali zaista vam i ovo dosta vremena oduzme. Jeste, treba tu puno vremena, znači da se to sve osmisli, nacrta, iskroji, podlepi, sašije, isproba da to bude kako treba. Znači ona traži da to stoji savršeno i kao i sve mušterije. Sve mora da bude savršeno. Samo Vanja, ako mogu ja da dodam, pretpostavljam da je mnogo teže od svega onoga što radi, zato što je ovo veoma zahtevno u smislu da ne možete da stavite šare gde baš hoćete. Znači, ja jesam zahtevna, priznajem, i na uzrtničava, da kažem pirotski, sve vidim, ali zaista umem ponekad, da poslušam savet, šalim se, poslušam savet da li to može na ovom materijalu, slušam i savet moje drage Marine, koja veze sve ovo, bez koje ništa ne bi ovde bilo. Znači, ako mi kaže da to na tom materijalu ne može, onda ne može. Slušam Ljilju kada kaže da možda to zbog materijala ne može tako, i onda kažem, neka teška srca poslušam, ali želim da sve na kraju bude fenomenalno. I sve je fenomenalno. Hvala vam najlepše na ovome. Silvana, tebi želimo puno uspeha i na ovoj reviji, a ja ti želim jednu lepu reviju sa venčanicama, a ja znam zašto to kažem. Znam i ja zašto i znam i ko će mi biti prvi premijerni model, ali o tom potom vidit ćemo uskoro. Hvala vam najlepše. Bore, evo, nadam se, kako kažu tri žene vašar, nadamo se da smo vam približili baš lepo i šaru pirotskog ćilima i šta sve to iz Pirota ode dalje, i zaista želimo da se o Pirotu, pirotskom ćilimu, pirotskim brendovima čuje, a svakako Silvana Tošić nas prezentuje na pravi način.